I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu igramo Fortnite, to je opet igramo Fortnite. Gledaju ga svi, ali giraj jajke, trimuje pravi da je cash, pa kupuje Nike. Za najbolje skečeve na Balkanu svi već znate, gledaju ga svi, ali giraj jajke, trimuje pravi da je cash, pa kupuje Nike. Za najbolje skečeve na Balkanu svi već znate, gledaju ga svi, ali giraj jajke, trimuje pravi da je cash, pa kupuje Nike. Za najbolje skečeve na Balkanu svi već znate, gledaju ga svi, ali giraj jajke, trimuje pravi da je cash, pa kupuje Nike. Za najbolje skečeve na Balkanu svi već znate, gledaju ga svi, šta, ali kidaj laske, ne seri. Trimuje pravi taj cash, pa kupuje na Balkanu svi već znate, gledaju ga svi. Idemo bre, braću, grmimo 3 lajka, već. Gledaju ga svi, šta, ali giraj. 3 koristi, idemo bre, braću, grmimo 3 lajka, već. Ajmo brzo svi koji gledaju ovaj live stream. What the fuck, čekajte. Svi koji gledaju live stream sada neka lajkuju video. Gledaju ovaj live stream. What the fuck, čekajte. Hoćeš fort? Svi koji gledaju live stream sada neka lajkuju video. Gledaju ovaj live stream. What the fuck, čekajte. Hoćeš fort? Gledaju ga svi, šta, ali gledaj raj. Kopirajte kako radimo. Ušam, nema što. A brati, ono naše, nisu naše, brati, samo brati. Samo kopirajte kako radimo. Ušam, nema što dvoje. A brati, ono dvoje. Uži baš dvoje. Ali pola rebera, damo bez voli. Molim, ej, kako radimo, ovo je to dvo.
Što gleda, neka baci like, jel bi mi značilo, mislim ako hoće, ali nema. Bilo bi dobro da je Daniel tu sada, pošto ne može sad kanal. Thank you.
Hazamsi. Hazamsi. To mi daj, bre. To mi daj. Dajte meni dosadno. Hoću da neko nađe. Jedan sam se prestravio. Šupiću. Dug sa in launcher, sad ću podigam, a? Nice. Da li si tebi Kukanoviću promijenio ovaj shop? Piši da ti se promenio šok. Mislim, vidim ima nešto više nego što je ranije bilo. Ovako ostao. Samo mislim dodali su light ovo live bar. Al to je to. Mislim ovo se da. Gdje se ovo se da. Da mi sestra ne spava, da kako sam susrenog lika. Jebo ti ona je puca, ja mi se trezla ruka, ono. Ja moći ko da me neko udari u poruci. Oj, bet mene, golube porudi. Oj, bet me, imaš malu kicu. Dobra, ajde, čekaj, ajde sam uđu moj, onda sebe. Hoćemo se jebati. Ako hoćeš, sad ću kad ću ti odmah na mogu. Ne mogu gore, bono da traje. A ja i ti neću tamo. Šta? Bogan, ne razumijem ti, bogan. Što bre da lijam? Misliš da će da lijam? E pa neću. Ha! Koja sam puška noza, jebem ti mater. Ova sam noza. Neću bono da izađe. To je to. Hajde.
Ali što da je zajedno? Neću ja da igram protiv nikog, ja sam ovdje u ovom svijetu zajebao. Jel ima, jel ima i ovdje? Ali trebalo bi. Mislim, možda i ova, ali... Da, jeste. Fuck, ja ono nisam tijela. Alo? Alo? Neću da livujem, bona. Neću da livujem, ti livujem. Meni se ne da. Thank you.
Sad ću doći, idem do WC-a. Upirajte se. Gdje stigao sam samo da zvrnim šalane sad čekaj. Ujebe, ti mati.
ci abiti bu. Jeste, ja tebe da lajkam i sabam, a ti meni da ne lajkaš live, pa ne može. I onda se sabaj. Promoció! Oye, nega. Y se vea.
Pobedio sam ga 150 puta, ali ne znam da igra, ono moje. Znači ono moje, ne moram i da pričam. Ili ti da sad idem. A brate, znate ono moje, ne moram i da pričam. Četiri subscribera, ljudi moji, šta je ovo? 64 subscribera, ljudi moji, šta je ovo? Tako. To je to, braću, za ovaj like, ako vam se svidio.